короче, меня язык. Мы должны тут каждый на слух голубого слова. Короче, мы так крестим у них. Значит, Элла и Грил. Каждый язык. 325 динара. Каждый язык. Очень здорово, только все добро. Хочу вам показать, как я тайный шарик будет. Только. Значит, здорово, карин, здорово. Сад у меня стало, но у меня раньше. Карин, айз... Чек. Что? Да, я понимаю, что тут. И сад чекамо. Сними чего мои кошки, иначе опа, видно. Это было за ове, как все зову. Препарацию за сами корыстки, иначе ово едно. Иначе согрел. Вот има и школьки, и каменчичи. Иначе не пыло. Уж мало. Держи, куда был. Toko, prilike je trećina. Možda ne znam da je kolubov jedu kamenčiće. Pa da, to im pomažu varenje. Znači to. Dalje. Tako malo. Isto ovo da. Gledajte ljudi. Kameron, to. Kukuruzno brašno. Nevno, ali ima ovo. Znači sad ima dve vrste. Ima ovo sitnije. Ima ono krupnije. Znači da mešano. Oba dva. Malo krupno, malo sitno. Dajte im puno ovo. Prvim tako ja dajem puno. Znači to puno. Zdravljamo i sipate. Ja ti imam tamo što vam skovar. I sad ne čist kukuruz. Sipat ćemo od ovaj kukuruz. Ovo je ovdje kukuruz. Znači opet mirajuće žito. Ovako. Toliko žito. Najviše je. Malo vam izgleda kao da je mnogo ovo za 12 goluba, ali verite mi, nije. I sad ovo baš nije mnogo čistimo od... Ima izmeta ih miša, ali... Znači mi što je da vam to. Što je prvo. Jako kuruz. A dobro, neće mi fali ništa što. Tako da ovo poštimo svašno njega, stavit ćemo još jedno, jer nema mnogo ovo kukuruza. I posle to sve izmešamo. To. I sad mešam. Mešam to. Nego mi stalo miše. Mislim, sve se vremenim. Gdje, mešaj, mešaj. Ne vidim gdje ću sad ovo da stavim da mi Rafi ne pojede onaj gril. Imamo klip. Evo ljudi, to su na ko. Kočice. Petlić moj. Idemo kod golubova. Ajde. Golubčić. Svinjice. Svinju, gdje si svinju? Svinju, ti smo vam išli. Ono najbolji smo. Evo. Opa. Evo, sad ću u ovu. Da im bude gnezda, ali nije. Alo! Ajde, sipaj. Sad će svi ovdje. Neće, jer imaju, jer su to bili već bili hrani.
tako da mislim kao da ima mnogo. Ozduvatimo jednog. Ne mogu sad. Što? Neću rizniti. Samo da vam pokažem nešto ljudi, gledaj to. Ima jedan sad. E, ljudi, nemo. Evo ga. Sad ću da vam uvatim. Uvati tog zajčarca. Ovog? Ne, nemo. Sad ću da vam uvatim radio, samo da ga nađem. Eno ga onaj, uhvati onog sa prsten. Evo ga radio, mislim da ovo radio. Uhvati onog sa prsten. Aaaa! Nije valjda jedan iz autora. Brojka, učeo, brojka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ovo je jedan dobar golub. I zaista. Dobar, baš dobar. Ovo su bukvalno ventilatori. Ali bukvalno. Isto pravimo opet smesu, samo što njima ide jača smesa i ne dobijaju ni drugu. Znači, baš kvalitetni, pokazat ćemo vam i piliće što imamo. Ovako, male piliće, ovako. Imamo ih jedno. 12 komada. Tako nešto. A stavili riks oko 5 dana. Dajemo im dosta mnogo, ne mogu sad... Samo žito! Sad idemo kod koke. Znači, dosta jako mešajno jedu ujutru. Sad im ne dajemo... Jer su već jeli, jer su pušteni jedu po napolje. Znači... Sad ću da... Gde ćeš ti? Kako ćeš ti? Idemo da sprobujemo. Da, morat ćemo da se preobujemo. Ljudi, samo da se preobujemo pa vam se javljamo. I? Evo nas ljudi. Preobuli smo se, uzeli smo opanke. Snimi si svoje opanke kolickicu. Malecki. A dajte moje ljudi. Ogromne. Ne, 3 metra. Ajde, sad možemo da idemo. Ajde, pi. Ajde. Ko, da? I kad je ovako blato, ja najviše volim blato da ima. Ooo, ne znam kako klizavo. Vam ovo izgleda kao da ima lišće. Znači, ja bacam ovako, ne sipam je u ovo. Jer je puno, ne samo što je puno s vodom, nego se biju. Pokazat ćemo vam gnezdi unutra kako sam napravio. Vam ovo izgleda kao da ima lišće, ali nije lišće. A znate kako se kliza. To su trebali... Ovo ne znam. Evo ovdje već imamo koka. Eno jaje. Imamo jaje tamo. Gdje? Eno ga dole. Eno ga tamo. Tamo jaje. Tu su već neki. Tu je pevac. Pazimo što sad će da krenu da lete. Sklani se ti sa strane da će da je roknu. Alo, šta se desilo? Šta se desilo? Evo se ti pojaču svetlost, diši li tu svetlost? Čekajte ljudi, imamo poteškoće. Male ne poteškoće, nešto sam kliknuo. Ljudi, malo... Drži bre, taj telefon čor se... Držim ga. Čekajte ljudi, imamo poteškoće. Imamo male ne poteškoće. Čekajte, kad se radimo javljamo ovo se. Čekajte. Evo ga. Evo gore. Evo ljudi. Sređene. Ne diraj to da te ne streve. Ajde. Ups, i opet sam pipnuo. Ajde, bebe. Ajde. Ajde. Glavance. Beže uče da izađu. Cameron! Kaži, opet sam nešto uradao. Aha, dobre. Ne moj mi što da diraš tu. Diram ga. E sad kako će da odem po jaj, ja ne znam. Ovo najviše mrzim. Idi neko po jaja. Au, brate. Pazi da ti ne rokne. Ali bre. Ovo ali vam je mračno.
Viš kako volim kad taj pilot zapeva. Među ovi koji su na telefon imaju sreće, povećaju svetlost, povećaju. Evo ti. Nemoj, ja sam alergičan. O. Ove, kameraman. A? Da, ljudi, pokazat ćemo vam jaja od guske, ako nas guske ne streljaju. Da. Znam da je vama sad mnogo svetlo, ali ne vidim vas još. Snimi. Šta, šta, šta? Pa ne vidi se dobro. Van se ne voli to snimati. Šta da snimam? Izlazim napolje da bi vi mogli da vidite. Ne znam da li bi nešto vidite, pošto je sve belo. Među sve mi je belo. Idi odnesi tamo dole. Šta sad urado? Ne znam. Evo, ne diraj više ništa. Nemoj fokus. Ljudi, sad ćemo da idemo kod guske, samo da se čekamo mog brata. Evo, dve guske i jedan gusan, imali smo ih 5 komada, ali sam provaliti, ne znam. I to će da me streljaju. Kao što i to, oni pokušaju da me streljaju. Onaj tamo gusan. Onaj tamo. Evo ova guska, onaj tamo. Ovaj tu. Ne taj, ovaj tu. Znači, će nas ubiju. Sad kako ću živo, ja ne znam. Ti snimaj, ajde, idi po panke. Čekajte, ljudi, malo da on ode po panke. S ovo kopljiću se branim, jer oči mu ubiju, gled to. Kako, kako? Tu je kućica gde živem. Tu su pre i kokoške bile i šta su tu nije bilo. I ovce, i krave, i koze, i na sve brinu. Pazi, imaš kola. Pazi, kola. Ajde, idemo sad. Pazi će nas pojeti. Video već traje. Upadaj. Vi znate koliko je mene strah. Vi znate koliko je mene strah. Juđo! Ajde, prolazi! Ulazi dok ne se nisu pojavi. Evo ih ja, ja. Jer vidite. Aha. Vi znate koliko, su, koliko je to tvrdo? 3, gledajte, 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 gledajte. A ova su jajca. 5, 6, 7, 8. 8. Gledajte što su jajca. Ovdje ima još jedno, 9. Čekaj, sad će vidimo. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 jaja. Ovo? Vidite, fuj. Samo 12 jaja. Kakic. Vidite vi ljudi šta su. U, marker. A? Marker. Fuj. Nema. Ali, ljudi, 12 jaja. Od gus. Idemo sad da vam snimimo filiće. Niđo, niđo. Vi znate koliko je mene strah. Ajde, ajde. Ajde. Še, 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 gusani, še. A sad bežiš. Ovo naša mačija će uskoro da se okoti. O mači, kako se već zove. Ajde, idemo da im pokažemo pilić. Sad idemo da vam pokažemo pilić. Sad gas. Inače, ljudi, ako čujete nekog da priča, to će moj tati, njegov tati, ili moja baba ili deda. Ili moja sestra. Šta je? Uvijek idemo. Kupere kamerman. Evo. Evo, svi stigli smo kod pilića, 12 komada. Ili kamerman. Šta? Šta rade kod ovo svi po ovde? Gledajte, ima... Čekaj, budi tu kao nam stupili da vidim ja da pitam ko je ti rade. Kako su lepi kliđi. Vidiš. Ću jedan da uzmem. Ti ću ga
vam ga pokažem. Čekaj. Ne mogu da ih uzmem. Tu su maline. Plaše se. Opa! Kako se spratio? Čekaj da vam je negdje da ne vidim. Pa, da vam pokažem. Izvinite što vam snimam tamo, ali... Zapravo ne duzmem jednog. Evo ga, uzim se ga. Evo ga. Mali se ona. Gdje si mali se ona? Mali se ona, gdje si? Gdje si bilo? Opa. Šta im dajem ovako? Dajem im starter. Najobičniji za filmiće koncentrat starter. Kao što vidite, znači najobičnija stvar. Snimit ćemo još jedan ovaj, izbacimo. Znači sad ovaj snimimo, pa snimimo još jedan i... Jedan o pilićima. Čekajte, uvatim jedno što ima... Ja sam već pokazao. I uhvatim im ono pače, što lično pače. Ovo vam je italijanka, jarbičasta italijanka. Pokaži im ono sa, kao što je pače. Pokaži im. Ima ono što ima kao čarapice. Lično pače. Ima gače. Ovo vidite. Ajde pokazujem. Dećeš. Kološijanče. Teka, fokus. Fokus. Neće da radi fokus. Ne vas. Ne vas. To je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Like, share, subscribe. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao, mislim, posle se vidimo. Ćao.